Jutro sam održao sastanak sa izvođačima radova na deonici autoputa Pakovraća Požega. I kao što možda vidite, nalaze se trenutno u tunelu Munjino brdo, koji je najveći izazov za izvođače. Tunel Las smo već skoro završili i opremili, tako da je tunel Munjino brdo bio jedan od najtežih tunela za rad i sigurno najteži tunel koji smo kopali u Srbiji. Dužina ovog tunela je oko 2,7 km, ili tačnije 2 km 755 metara u levoj tunelskoj traci i 2 km 740 metara u desnoj tunelskoj traci. U ovom trenutku je ostalo da se završi, znači da se iskopa još 545 metara u levoj tunelskoj traci i da se iskopa 526 metara u desnoj tunelskoj traci. Istovremeno radimo i izlaze, znači evakuacione izlaze za pešake na svaki 280 metara. Pored toga radi se i na dva mesta je moguće kolima preći iz jednu u drugu cev u slučaju na nesreće i tako se tunel radi po apsolutno svim svetskim standardima kad je u pitanju bezbednost. Radimo tunel sa 4 mesta i uspeli smo da izađemo iz one najteže stene koja nam nije omogućavala prethodne godine da duže radimo. U jednom trenutku se kopalo svega 0,8 metara dnevno, sada radimo 5 metara dnevno, a radit ćemo 8 i 10 metara u narednom periodu kako bi se uradilo sve kako treba. Pored toga radi se istovremeno i finalna podgrada. Mi smo uspeli da uradimo do sada 72,3% finalne podgrade ili ukupno 7 km 954 metra kad se pogleda koliko je podgrade ugrađeno i na taj način sve radimo kako bismo ispunili obećanje predsednika Vučića, a to je da ovaj deo autoputa bude završen do oktobra. Kada u oktobru budemo pustili deo autoputa do Požege, mi krećemo da radimo, odnosno kompanija koja je CRBC, koja radi ovaj autoput, počet će da radi autoput prema Dugoj Poljani, odnosno prema Crnoj Gori, prvoj 10. deonici, to je 74 km, a istovremeno, kako je predsednik obećao, počet ćemo da radimo i autoput od Požege do Kotromana, to je do Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, s tim što će se raditi samo prvi deo u prvoj fazi do Sušice, odnosno do skretanja za Zlatibor, čime ćemo u narednom periodu povezati i Zlatibor na našu mrežu autoputeva. Tako da, kao što možete da vidite, u Srbiji kada se završi jedan infrastrukturni projekat, nastavlja se drugi i to je naša politika da se Srbija izgradi, da se Srbija saobraćajno poveže. To je politika predsednika Vučića, da svaki deo naše Srbije bude povezan i na taj način se omogući i bolji život za ljude, i više radnih mesta, dolazak stranih investicija i na kraju krajeva razvoj naše zemlje.